dok čekam. Sećam se kad smo bili mali, pa kad čekamo da nam dođe rodbina iz Beograda, brat moj, recimo strica, onda pogledavam ovde iza krivine kad će se pojavi voz. Ili kad odavde sa pirona čekamo da dođe voz iz Bugarske, pa da krenemo za Beograd. Nije bilo veće radosti nego da se poprete u voz. Pa kao neko od mlađih ide prvi da zauzme mesto, a mi potom. I kupe prazno, a mi sami. Uživanje do Beograda.